E, ne mogu ovo da odolim. Hoću da ideš na televiziju. Ne, nećeš izaći na televiziju, ideš direktno na CNN. A ovo, specijal CNN-a. Evo jedno lepo devojče, reče ko je, šta je, da čujemo. Odakle si? Iz Novog Sada. Što si došla večeras? Šitala sam sugaricu, videli smo ove transparente i plakate, pa sam odlučila da potpišem i da podržim ovo što se danas došlo. A da li je to tebe nešto posebno pogodilo? Pa jeste, zato što sam zdravstveni radnik i bavica sam u struci, budući lekar za 2 godine, tako da jeste. A da li ti znaš da mi želimo da ti ne budeš lekar kao što su bili oni kod kojih smo se mi porađali? Znam i da ću sve od sebe da nikada ne postavim. A da li ti znaš da mi ovo radimo i za vas? Znam. Da, kad ćemo naći decu i u kakvom stanju ćemo naći decu, ali želimo da se ovo nikad više nikome ne desi. Da ti nikada ne budeš imala ovih problema i da ti niko ne bude prstom na tebe upirao. Mi zajedno danas peremo tvoj beli mantil. I čuvaj ga i ne daj ga nikome. Nikome ga ne daj. Kad počinješ da radiš kao lekar? Pa, za 2 godine. A, super, želim ti sreću. Ako hoćeš reći samo ime, ne moraš prezime. Milica. Ajde, Milice, živa bila i hvala ti na svemu. Hvala.